Aj, kako ne laži ja stvarno. Što pravim enduro? Sa, ovaj enduro? Da, daj me tamo da imam to još. A koja mi po enduro? Ajde me polijeka da imam. Aj, polijeka. Ne mi će. Ne polijeka se, rekao me da imam deneska i ona. Nema se. Se lizga, druge? Na vreme? Ajde da pušti me strah, samo na tamo ne odi. Nemam će pati. More nekdje će mi napri na spazama. A šo? Ko mi pati 30 sekundi. Kada? Ko mi dade. Na spazama to kogaš pet trka. Ama mnogo responsivna je šaskava. Mnogo. Sedumkata ne može da rečem isto. Nešto softvero bago sam. Ajde bre. Jas moži da. Da, da. Opa. Off camber, krivini. Глупая линия. Ай, как это было? Без ногу педала не вешло. Да, наверное, сведено на минимум. Задива сила! Zadi držim imamo teko na dinu. Pošto paljo noge mi tiram, gospod. Ničum. Kako kram, druga? Jedan, flawless.
Za tebe kažem. Ajde, vidi. Ajde, vidi. Ajde. Šopri ovo. Da. Šopri. Sve je potrošeno, opa. Sve je potrošeno. Ete, topri. Ajde, vidimo vreme to. Sve je potrošeno. U vas kus napre? Kulturna rekorda, bata. Ne, ne zajebao je 3.30. 3.25 sum se. Po 3.11. Po 3.11. Nije ne pedala da. Zad te vonde kipe v celo vre. Ja ti kažem kaj po 3.11. Toliko da mi si. Ne. 34,4 prosječna brzina. Treba 37,8 traje. Ne, ne, ja sam vidio se. Ajde, ne. All done. Posle rabota 3,12. Ej, dobar spust, čovaj. Kažaš. Dobar, tuka nek. Ej, da znaju čeči, se potrude pojče. Se odan krav ne pedalaš? Ič ne ispedalaš. Zašto? Ne znam. Super, izvozni krav. Gosta je tak. Tuk, tuk. Dobro je vešo. Uuuuj. Što sam si napao? Yes. Ajde, dobro, da se tuširam. I dobro, za trudo treba da. Da se trudom ne znači. Trudi se. To kredite, da je. Ajde. Dobar. Super. Ne, ne atakuo. Na vreme. Da, da, da. Ne, ve ti da što mi se slučilo ovdje ki? Ne, ja želim da dišam, ljubav. Ама не, добра линија. Знаеш кој ќе возиш зад некој и не знаеш која брзина ти е, дали си брз или бавен. Просто кажано, посигурен си. Со друг пред тебе, така? Но ово е посигурен. Да. Kada be? Daj mu kuću, daj mu. Pazi kuću. Sinkirljiva dava nego je. Sinkirljiva dava nego je. Nema problem. Ne, ne, ne. Če je tu? Jesna. Everything, welcome to the channel. Like me, subscribe me. This is a very, very difficult trail. Yeah.